ne gubite vreme. Život je previše kratak i previše brzo prođe da biste ga provodili sa ljudima koji vam ne odgovaraju. Nemojte rasipati svoje vreme, svoju energiju, svoj fokus na gluposti koje vam nisu važne. Okej je da ne uživaš u svakom trenutku svega što radiš maksimalno, potpuno je i normalno, ali nije okej da radiš stvari koje te smaraju, a da od toga nemaš ništa i da to traje i da veruješ da to tako mora i da to tako treba. To nije okej i na to ne treba da pristajete, bilo da je u pitanju posao, bilo da su u pitanju prijateljstva, bilo da su u pitanju veze. Nema potrebe da se stvari rade radi reda, ako radite nešto i čemu možda u tom trenutku ne uživate preterano, bitno je da postoji razlog zašto to radite. Ukoliko mi nešto ne donosi prihod, ukoliko ne utiče na moj razvoj kao osobe, ukoliko mi nije zabavno i ukoliko mi, jeli, ne budi neke emocije, to je višak.